Ako imate zaleđenu piletinu, napravite odličan, jako ukusan i brz vikend ručak. Ja sam ovdje imala 500 grama zaleđenih pataka, može biti i neka druga vrsta mesa. Prelijte sa 2 litre hladne vode, uključite vašu ringlu na najače, dodala sam pola kašike soli, pola kašike vegete, a zatim po svom ukusu dodajem i malo bibera. Vi se odlučite za začine koje vi volite. Ja uvek praktikujem da dodam malo maslinovog ulja s obzirom da piletina nije previše masna. Dodajem 1 crni luk, poklapam i ostavljam da se kuva. Za to vrijeme pripremit ću povrće. Ovdje imam 4 jako velike šargarepe koje ću da iseckam kao što vidite na veoma krupne kolutove. Ovom ručku baš tako pristaje. Ovdje potom imam i 2 jako velika krompira koja ću također da iseckam na nešto malo krupnije kocke, a vi se možete odlučiti i za neko drugo povrće po vašem ukusu. Prošlo je 15 minuta, proveravamo naše meso. Trebalo bi sada da se bataci razdvoje i polako otope. Kao što vidite, nisu se još skroz otopili, pa ćemo ih ostaviti još ovako same da se kuvaju dok se u potpunosti ne otope, a kako ćete znati kada ovako potpuno pobele, vidjet ćete uskoro. Poklapam i ostavljam da se kuvaju još nekih 15 minuta. Dakle, nakon 30 minuta naši bataci su skuvani do pola, odmrzli su se i sada možemo pristupiti ostatku ovog ručka. Ja unutra dodajem iseckanu šargarepu kao i iseckan krompir, pa ćemo to sve da promešamo. Vi isprobajte ukus, ukoliko vam nije dovoljno slano, sada je idealan trenutak da dosolite. Poklopite i nastavite da kuvajte na najjačoj temperaturi. Dodajem u jednu drugu šerpu 2 ravne kašike brašna i ulja toliko da mogu da pomešam ova brašna, kao što vidite da dobijemo jednu malo ređu smesu. Otprilike bi trebalo ona da izgleda ovako. Nakon 10 minuta od kako smo dodali povrće, otkrivam šerpu i sada ću da smanjim temperaturu na nešto ispod najjače. U ovom trenutku slobodno možete da odstranite ovaj crni luk koji se lepo skuvao i pustio aromu i vitamine. Nastavit ćemo da kuvamo još možda 10 minuta dok povrće potpuno ne omekša sa mesom. Pokrijte do tada. Nakon ukupno 50 minuta isprobala sam piletinu, gotova je i sada ćemo ostaviti da se sve to samo malo ohladi, a za to vrijeme spremamo crveni sos. Ovu mešavinu ćemo staviti na ringlu zagrejanu na srednju temperaturu i sačekati da sad lepo ovako blago se porumeni ova zaprška, a zatim dodajemo i jednu veliku supenu kašiku mlevene crvene paprike i neprestano miješamo. Kažem, temperatura vatre je jako niska na sredini da vam ne bi paprika slučajno zagorela. I kada ovako lepo zaprška vri, unutra dodajte 250 ml paradajz soka. Možete domaći ili ovaj kupovni, zavisno koji imate. Ovdje je jako bitno da odmah i miješate kako vam se ne bi slučajno stvorile grupice. Ja ću lepo prvo da promešam zajedno sa paradajz sokom, a potom dodajem i 500 ml vode. Ovo je neka gustina koju ja jako volim, s obzirom da se ovaj sos vremenom kako se hladi, tako se dodatno zgusne, pa je meni ovo neka, da kažem, idealna mera. Malo ćemo posoliti, a zatim nešto što je specifično za moje krajeve i s obzirom da je moja baka bila Mađarica, mi ovaj sos pravimo sladak, tako da dodajem 2 superne kašike šećera. Vama, ukoliko je ovo čudno, samo prosto nemojte dodavati šećer, ali ovdje kod nas u Vojvodini, generalno u mađarska kuhinja je specifična po tome da svaki sos uz meso bude sladak i to je nešto što ja stvarno obožavam. Temperatura je i dalje srednja i mešajte dok se ovaj sos ne zgusne, to će biti jako brzo. Kada ovako počne da vri, možete vašu ringlu slobodno da isključite
i da ostavite tako na toplo. Vidite kako se lepo zgusnu i pokrite ga, a mi ćemo sada da završimo naš ručak. Tamo se lepo i ohladila ova supa sa mesom, pa ćemo da procedimo meso. Ja prvo vadim batake i sad ću vam kompletno pokazati kako ja serviram ovo jelo i kako ga najviše volim. Sada ćemo procediti tečnost u kojoj se kuvalo povrće sa mesom. Možete povrće negdje skloniti da se ocedi i još dodatno malo ohladi, a ovu tečnost sada možete vratiti u onu širku u kojoj ste prvobitno kuvali povrće sa mesom i da dodate još toliko vode. Ovdje sam ja ukupno dobila 3 litre supe i meni to otprilike dovoljno, ostaće mi sigurno za 2 dana. Sve promešajte pa odnesite na ringlu koja je zagrejana na najjače i sačekajte da tečnost provrije. Dok se to ne desi, mi ćemo da ove naše batake sada lepo očistimo. Povrće također stavljam u jednu činiju i pokriću da ostane toplo do serviranja. A batake, kao što sam rekla, ili piletinu ili neko drugo meso, ukoliko budete koristili junetinu, malo ćete duže u onom samom početku kuvati, jedina je to razlika, piletina je stvarno brzo gotova. Ovako sada dobro meso odvojite od kosti, a potom isecite. Ja volim da to bude stvarno jako sitno, pa ću tako i uraditi i prebaciti ovako na jedan tanjirić koji ću također da poklopim i ovo je moj omiljeni nedeljni subotnji ručak koji obožavam. U ovu tečnost od supe možete dodati još malo vegete ili soli ako vam je potrebno, kao i malo bibera. Pa ću ja dodati ovdje i svež peršun koji je obično već iseckan i opran, zamrznem tako da mi bude spremljen kada pripremam neka jela, u ovom slučaju ovu predivnu supu. Sačekajte da voda počne da vrije. Ovdje imam domaće rezance koje kupujem na pijaci kod jedne bake. Pa ćemo sada dodati i njih. Ja mnogo volim da supa ima dosta testenine, tako da ću dodati otprilike 3 šake, a vi dodajte manje ukoliko volite tako. To sad naravno sve zavisi od vašeg ukusa. Kada dodate rezance možete slobodno isključiti ringlu s obzirom da je vatra jaka i sačekajte nekih 2-3 minuta da rezanci se popnu prosto gore, da isplivaju na vrh i naša supa je gotova, oni ne treba da se prekuvaju. Supa je jako žuta i prelepo miriše i preukusna je zaista. Kada pripremate domaću, stvarno ne može da se poredi ni sa jednom drugom. I eto, ja ću vam sada pokazati kako ja to serviram. Ne znam da li vi to radite, ali eto jednog super predloga. Ovo povrće je proceđeno, ja obično dodam par kolutova šargarepe i jedan krompir. Ja ovako najviše volim da jedem supu. Ovog puta nisam imala celer pa ga nisam prokuvala zajedno sa povrćem, ali vi ukoliko budete imali stvarno daće još lepši ukus i miris, mada i ovaj sveži peršun stvarno doprinese tako lepom ukusu ovoj domaćoj supi. Naš sos se malo ohladio i vidite da je lepo dobio gustinu. On kada prođe par sati on se dodatno ugusti, tako da je meni ova gustina, da kažem, idealna. I tako volim da pripremam. Vi ukoliko volite nešto gušće, onda samo dodajte recimo 2,5 kašike brašna, to sad sve zavisi od ukusa. Što se tiče mesa i povrća, njih možete pomešati zajedno sa sosom odmah ili možete servirati ovako, zavisno kako volite. Ja obično poslužim ovako povrće i meso pa prelijem sa 2-3 kutlače sosa i ovo je stvarno ručak koji mene podsjeća na detinjstvo. Karakterističan je za moje krajeve i ovdje u Vojvodini je baš veoma čest ručak nedeljom. Nadam se da će vam se dopasti. Isprobajte. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video. Javite mi utiske i ljubim vas sve puno.